Marko, danas kad smo razgovarali, rekao si da teško primaju golove. Zaista teško. Ja sam rekao ono što je bila činjenica, da su to ekipa koja je u 7 kola primila 6 golova. Ne, nego si bio jako skroman. Pa ne, nisam bio skroman, bio sam samo objektivan i tako je bilo. I tako oni su je bilo. Momci primili u 7 kola 6 golova, a danas su primili 6, što mislim da negde dovoljno govori o tome kako smo igrali. I ono što već negde opet moram da ponovim je da moram da čestitam igračima, pogotovo na ovom drugom poluvremenu. U prvom smo nekako bili malo možda, iako smo i u prvom imali ubedljivo vođstvo, malo delovali usporenije nego što treba, malo kasnili u duel, ali i pored toga imali 2-0, a posle smo dosta onako to na efektan način i na dosta efikasan način priveli kraju i dosta ubedljivo pobedili još jednu utakmicu i mislim opet ono što smo konstatovali prošli put da smo zadovoljili publiku koja je bila tu. Malo pre sam to sa njima razgovarao, oni su svi oduševljeni atmosferom, radom, atmosferom u srčionici, svi su nekako srećni i došli smo do zaključka da su se radovali dok su igrali, da je bilo lepo. Pa da... jeste, mislim da kad je ovakav teren, kad osjetio je ovakav, si to, jeste, osjetio su, ambijent je bio generalno i onda taj pristup utakmici, siguran sam da je njima najžalije što se završilo, da je potrajalo još kojih desetak minuta, ali eto, neke lepe stvari se dešavaju i sad opet moramo da nastavimo da radimo i da do kraja odradimo ovako kako smo delovali u najvećem delu ovog drugog dela prvenstva. U slučajnici tamo? U slučajnici je veselo. Lepo. Hoću da ti kažem nešto što sam čuo gore na tribinama, možda malo drsko. Dajte trial da se igramo. Trial je daleko, nažalost, pa vidit ću. Ima da trajala dosta. Dobro, Marko, čestitam. Hvala.